Danas smo ispred štaba za vanredne situacije našim zdravstvenim radnicima podelili zaštitnu opremu koju možete da vidite kako izgleda. Dakle, tu je vizir, maska, mantil, pantalone i čizme. To je oprema koje smo nabavili i za opštu bolnicu, i za dom zdravlja, i za zavod za javno zdravlje ili za naše stomatologe. Tačnije, 50 pari gumenih čizama, 80 vizira, 55 litra asepsola i 34 mantila i pantalona. To su antikapljične, vodootporne za višekratnu upotrebu. Želimo da naši zdravstveni radnici budu što je moguće bolje opremljeni, ali da im što je moguće manje treba. Da podsjetimo da pripremamo i preko 3200 paketa za naše najsiromašnije penzionere i ugrožene ljude. Oni će sadržati jedan osnovni paket životnih namirnica i osnovni paket namirnica za higijenu. To će biti u toku ove ili sledeće nedelje podeljeno. Radimo na nabavci te opreme i da ponovim još jednom, u stalnom smo kontaktu sa zdravstvenim radnicima. Situacija u Pirotu je pod kontrolom. Očekujemo i pozivamo ljude da u narednih dve nedelje se pridržavaju svih mera koje vlada propisuje, da bi Pirot prošao što je moguće bolje kroz ovu krizu koja vlada ne samo Srbijom, nego svetom.